I, kolika je cena? Po, cena je 4.500 su drva i 300 dinara je seča po metru. Po metru? 4.800. I jel ima kupica? Pa ima. Dolazi narod? Dolazi. Još nisu kupili? Pa nisu još. Nisu se još obezbedili za zimu. Dolazi. A dobro, po koliko kupuju otprilike? Kupuju po 4-5 metara. Po 4-5 metara se kupuju. I vi im to i razvozite? I razvozim. Znači po potrebi kome treba vozi se i kući? Da. Dobro. Jeste vi odavde negde ili? Ja sam tu odavde. Dobro. Ja sam iz Milice. Dobro. Znači ovo su kvalitetna drva. Koje su to vrste drva? Pa ima bukova, ima hrast, bagren. Jel nema razlike u ceni? Pa nema, isto. Ista je cena, sve što se. A koje je najbolje drvo? Po bukova i hrast. Dobro. Šta smo čuli, neki kamion ukrade na čas? Jeste ukrali kamion. Ovde sa parkinga? Ovde sa parkinga. Pa ili vi niste tu bili celu noć? Nismo. Znači neko došao i upalio i otel? Upalio kamion i otel. Dobro, hvala, pozdravljam vas. Hvala tebi. Da, ovo.